u ovom videu igramo Minecraft, ali ne smijem da pipnem zelenu boju. Ovo će biti jako težak izazov. I cilj mi je da... I cilj mi je u igrici da... Da odem u Nether. Da li ću uspjeti challenge? Ostavite do kraja videa da saznate. I opet ostavite sub na moj kanal da bi stigli do 20. subscribera, i ako vam se sviđa video, ostavite like, a sub ako hoćeš. I sad, ajde, ne spavljamo, pređemo u video. Evo me, ljudi, u svetu, znači, ja mislim da sam bio uključio da nam imamo uvek pune batačiće, tako da možemo da se bacamo koliko hoćemo, i da, a ako se budi sprazio batačiće, onda... I mi smo na najgorijem sponu, na ostrovo smo se stvorili. Kad smo na ostrovo ne možemo ništa da radimo. Znači, ljudi, nadam se da se neki samo sebe zaustaviti sa mene, pošto se to desilo u prošlom videu. I sada ću samo da skupim mnogo drva da bismo mogli da kraftujemo sekiru pa da uzmemo sva drva i lopatu da bismo uzeli sandu. Pošto će nam sigurno mnogo služiti. Po sreći, ja sam parkour pro. Ok, ja možem nisam. Znači, pozivamo drva. Bam, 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 bam. I to je to. Kad bi imali efficiency 5, onda bi mogli sve sad uništiti skroz. Dobar zak, ali nažalost nema. Vidim tamo hranu. Ne znam da li će mi trebati. A sad samo skupim drva. Ovo drvo i samo bežemo s ostrom. Ako budemo trebali puno putemo, idemo kreativ samo da... To preletim, pošto ne mogu dugo da čekam, pošto možda imamo zadnje vrijeme probleme da mi se samo zaustavlja snimanje. A nemam ni mnogo baterije, kao što vidite. Znači, na kraju videa ću da slikam, mislim ne da slikam, da namestim jedan deo gdje ću kao da stojim da bi probao da namestim sa time thumbnail. Iako... Nisam sigurno da li će moći zapravo. A ja baš nešto i ne želim da idem u pustinu. Ako je tamo uopšte pustinu, pošto to bi bilo varanje. Onako cilj nam je da probamo da idemo po zemlji. I ako tamo imamo malo zemlje, opet nećemo. I vidimo se za 100 godina. Ljudi, ušao sam u kreativ da bi sve preleteo, pošto jako je dug put i našao sam mesa bio. Ovo je jedan redki biom i... Izvinite, ovi neki iz moje grupe za školu se samo tamo dopisuju 100 puta na dan. Ovo mi je prvi put u ovoj godini da vidim mesa bio u Craftmanu, ali ja ću samo da ga... preletim, iako možemo da nađemo gold. Ko je dosad? Ajde pa ću da se spustim pa da istražujem. Evo, ljudi, shvatio sam da nam ne treba hrana, tako da... I ovom bojemu može da se nađe gold, to je very nice, ali nama ne treba gold, nama tr... Ali opet, shvatio sam da bi ovo opet bilo uvareno onako. Jaj, je više ova glupost. Ali opet bismo, i da smo bili na zemlji, opet bismo mi samo, znate već šta, opet bismo... Onako išu u pećinu i onda žaba.
Znači, kraftak je stone pickaxe. Idemo potrazi za lavu. I treba mi još malo stvari. Ja imaju mobovi tu, to sam zaboravio. Jaj, ne. Evo, ljudi, bila je tu neka reklama. Kako lome neki auto, ali nema veze, sada ćemo mi da nastavimo. Mislim, mi treba što je... Ok, stone pickaxe, pekinca, sve je tu. Možemo da budemo sa wooden sekirom. To nije baš smak sveta. I sad mi treba samo jedan paket. Jedan paket i ništa mi više ne treba. I flint. Treba i lava i voda. Jo, ljudi. Kako ćemo da nađemo vodu? O tome nisam razmišljao. A sad neću bar da razmišljam. Sigurno ćemo da imamo ove sreće. Ako ne ništa, pa da ovaj da nađemo, ne znam kako, malo vode. Ne treba mi kolo, da biste mogli da vidite. Ajde, kolo, nema ga. Ne vezim, ajde, može ovako nešto se vidjeti. Uzet ću bakiju. Ovdje ne postoji ni leva ruka, što je šurno jako. Evo ga gold. Pa ja bre, ne tražim gold, ja. Našao sam. Jao, jao, pa nisam želao tu lavu, želao sam bazen lave. Jao, bazen lave. Ne daj mi ga. Ajde, usreći mi nikad jest. Ajde, ne želao sam ga. Ne, veze, uzeti u kol. Pa, joj, zavagao sam. Uzet ću još kola. Jo, ali sam se zabagalo sada. Kao nikad od sada. Morat ću da stavim na jedan. Na čant jedan. Ako ovako nastavi. Eto, ljudi, jesam li vam rekao da ću imati sigurno malo sreće da nađem vodu. Jesam vam rekao. Ja ne opet.